ovo, šta da kažem ovo, ima da kažem ovo da je televizija ova, vidite, ovo privatno, pa ovo je privatno, ovo, sve je privatno, sve je privatno, ovo danas je sve privatno. I ovo, šta da kažem, šta još da kažem, uzeo sam na Politanke ovaj Bambi Požarevac i i jedan hleb, kod Ilića. Hvala ovome Iliću što je on ustao jutros rano i dovezo hleb. A u Lidlu nisam hteo da uzimam hleb, koja televizija. I tako. A ovo da pozdravi, Goran, koga da pozdravi? Da pozdravi ovu, ko ti je prijatelj ovo? Prijatelj, ova televizija ti je prijatelj. Pa prijatelj mi je ova televizija. Koju televiziju da pozdravi? Pa ne znam ovo. Da pozdravi ovu televiziju. Koju televiziju da pozdravi? Ne znam. I ovo. Koju televiziju da pozdravi? Ima neka žena prođe i to. No, i tako. Idem putem.